Dobar dan. Najpre, bravo Nole. Jeste malo potrajalo, ali pre svega čestitamo, idemo dalje i neka se spremi sledeći, to sigurno misle svi navijači u Srbiji. U Beogradu trenutno 22 stepena, nekoliko dana predaha između olujnog i tropskog leta. Danas je stigla zvanična najava veoma toplog vremena već od vikenda. Meteorolozi prognoziraju početkom sledeće sedmice i tropske noći. U urbanim sredinama, bar tako kažu, ponovo se polako uključuje crveni meteo alarm, a alarm se uključio i kod većine građana koji su nešto posle 13 sati u okolini Đerma primetili muškarca koji je nosio pušku. Naša Sanja je upravo na tom mestu. Sanja, šta kaže policija? Evo ovako, upravo je stiglo saopštenje ministra policije Ivice Dačića gde kaže da je tačno da je uočen muškarac nešto posle 13 časova upravo ovde u ovom delu gde se mi sada nalazimo, to je iznad Đeram pijace, kako šeta sa puškom na leđima. Naravno da je to uznemirilo mnoge sugrađene u ovom delu, te su pozvali policiju. Policijska patrola je odmah izašla na teren. Kažu ovde očevici da su bile sirene i da nisu znali šta se tačno dešava. Muškarac je, kažem, nađen i protiv njega je podneta prekršajna prijava zbog toga zato što oružje ne sme da se nosi na javnim mestima. Inače, muškarac je rekao policiji da je krenuo po pozivu referenta u policijsku stanicu Zvezdara da preda to oružje i upravo se ta panika i završila nešto pre 14 časova, ali svakako nije bilo prijatno. Mi smo pitali ovde i prodavce u obližnjim lokalima da li su nešto čuli i videli. Kažu da su videli tek na društvenim mrežama da se zapravo dešava nešto ispred njihovih lokala i da su se tek onda zapitali šta i da su se uplašili. Ali evo, kažem, zaista nema razloga za paniku. Sve se dobro na kraju krajeva završilo. Čak ta vazdušna puška i nije bila ispravna, tako da je čovek pošao po njegovim rečima samo da je preda u policijsku stanicu. Inače, prošlo nešto više od godinu dana od akcije MUP-a kada govorimo o predaji nelegalnog oružja i do tada je negde predato oko 190.000 komada oružja. Slađam. Hvala ti, Sanja. Još se vidimo do kraja emisije. A evo šta još između ostalog gledate danas u emisiji. Nevreme u poslednje vreme ne samo da donosi kišu i grad, već čupa i drveće iz korena. Da li može da se zna koje stablo je ugroženo da bi se sprečila šteta? Oko 19.000 građana prijavilo se za registar Ne zovi kako bi se odbranili od nasrtljivih trgovaca koji ih uznemiravaju telefonom. A kome da se žalimo kada je sa druge strane robot? Ovaj vikend mnogi ljubitelji džeza provešće u Botaničkoj bašti. Jedan od 18 koncerata održat će moj današnji gost Vasil Hadžimanov. A danas, pola sata pre podneva, u autobusu na liniji 95, koji se nalazio u Terazijskom tunelu, prema svedočenju putnika, odjednom se pojavio dim. Putnici su napustili vozilo usred tunela i iz GSP je stigla saopštenje u kome se kaže da je reč o iznenadnom pucanju freonskog creva klima uređaja u autobusu. Zbog pare koje je ispunila putnički prostor i čudnog zvuka šištenja, putnici su panično zahtevali da vozač momentalno otvori vrata kako bi napustili vozilo. U tom trenutku autobus se nalazio u Terazijskom tunelu. Vozač je uspeo da zaustavi saobraćaj kako bi putnici bezbedno izašli, a zatim je autobus odvezao u garažu. A iz poplavljenih podruma i garaža mnogo je stvari izneto do kontejnera, verovatno i na divlje deponije. Čistoća je već uradila svoj posao i sa olakšanjem očekuje vikend kada tradicionalno besplatno odnosi kabasto smeće. Isto komunalno preduzeće apeluju na građane da u kontejnere ne bacaju građevinski otpad i da najbliži pogon obaveste o tome gde su i šta ostavili. U smeni, bar četiri puta, malo vozilo čistoće obiđe centralni deo Palule i pokupi sve što se nađe pored kontejnera, krupno i sitno. A posle kiša, svašta izneto iz podruma, svedoči Nikola Vučinić iz Parijske komune 55,
30 centimetara vode bilo je u podrumu. Pa organizovali smo tako što smo angažovali dvojicu fizičkih radnika da iznesu sve pored kontejnera. Staneli uglavnom zovu profesionalne upravnike koji organizuju iznošenje starog poplavljenog nameštaja, raznih polica, kanti, kaže Aleksandar Stojić. I tako se posao ubrza, jer posle nepogoda čistoća ima mnogo posla, ali ne previše kao posljednjih dana. Uostalom, kud god smo prošli, kontejneri su prazni. A dolazi i vikend kad besplatno odnose sve što donesemo do kontejnera. Važno je pritom obavesti najbliži pogon čistoće ili gradske službe gde ste i šta izneli. Mnogo je lakše kada unapred znamo kako bismo odredili rutu da što brže i lakše sve odnesemo. Naš narod je navikao da se to odlaže, iako možda i ne treba, iako može da i ne može da nađe neku primenu, ali je zlu ne trebalo, recimo možda za neki plac ili za neku vikendicu, odlože tu i onda praktično kada dođe poplava, kada dođe elementarna nepogoda, moraju to da bacaju kao kabasti materijal. Bolje da to odmah nose pred kontejner. Tako je, tako je. Uglavnom se dešava da ljudi su onako štedljivi, da hoće nešto da sačuvaju, a na kraju opet to moraju da bacaju. Ostalim danima, u mesecu kada nije akcija odnošenja kabastog i elektronskog otpada, postoji stavka, ali i tada sugrađani mogu da odaberu drugi način odnošenja, to je da sami nama do pogona donesu kabasti otpad i u tom slučaju opet neće platiti sam transport. Iskoristite priliku da se oslobodite starudije i svakakog inventara, pogotovo ako je oštećeno vodom ili vlagom. Pogotovo tegli, flaša i druge ambalaže, jer ni spremanje zimnice nije više tako u modi, a i dolaze sve topliji dani pa se teško održava. Ne tugujte za već upotrebljenim stvarima. Iz čistoće apeluju da se u kontejnere ne odlaže građevinski otpad i šut. To ne spada u kabasto smeće. Posebno se odnosi i naplaćuje, ali nesavjesni majstori i vlasnici, da bi dobili u vremenu i uštedili, vreće bace u kontejner, što otežava odnošenje i uništava vozila i opremu. Zar nije dovoljno što nam čistoća odnosi starudiju iz podruma i stanova gotovo danonoćno i tome nema kraja? Kupovina stana i lokala uvek je i temeljno renoviranje i opremanje novim. Da li i pre nevremena može da se zna koje stablo je ugroženo da bi se sprečila šteta? Gost Beogradske hronike danas je Boris Ivanović iz javnog preduzeća Srbija šume. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vam i vašim gledalcima. Dakle, kakva je situacija na terenu u ovom trenutku? Još uvek se sigurno otklanjaju posledice nevremena koje nam se dogodilo, ali da li se šteta još uvek procenjuje? Pa ja pretpostavljam javno preduzeće Srbija šume s tim u vezi nije baš nadležno za te delove, za uža gradska jezgra i gradske zone, već za prigradske šume u okolini grada Beograda. Međutim, da, kao i svaki zabrinuti zainteresovani građanin, pratio sam situaciju i video sam da je to nekih 450 intervencija. Tu je neophodno da bude angažovano dosta ljudi. Svakako da saniranje posljedica onoga što nam se desilo pre nekoliko dana još uvek traje. Ono što je dobro, ja sam mogao da čujem juče u vašoj emisiji da je valjda komandir vatrogasne brigade izjavio da nije bilo povreda i žrtava stanovnika i to je jako dobra vest, materijalna šteta svakako, ali pretpostavljam da će procenitelji to uraditi onako kako treba. Dobro, ali ono što ja moram da vas pitam, može li recimo pre nevremena da se zna koje je stablo potencijalno opasno i na osnovu čega se to zaključuje? E, pa sad ovako, ima ta jedna naučna disciplina na Šumarskom fakultetu koja se zove dendrologija i ona se bavi proučavanjem vrsta drveća, njihovim morfološkim, bioekološkim svojstvima, gde onda negde ređa te drvenaste biljke u drveće prvog reda, drugog reda, trećeg reda, po nekim visinama koje mogu maksimalno dostignuti i tako dalje, po životnom veku i sve ostalo. Drveće je živ organizam i kao svaki drugi živ organizam podložno, koje živi u prirodi pod otvorenim nebom, podložno je različitim faktorima koji na njega utiču i mogu da naruše i njegovu statiku i otpornost i njegovo zdravstveno stanje i da ga učine na neki način rizičnim
od različitih lomova i... Ja vas sad to pitam zato što se nama činilo po snimcima koji su stizali iz različitih delova, što Srbije, što Beograda, da je padalo, da je vetar verovatno bio toliko jak, da je bukvalno iz zemlje vadio drveće koje se nama činilo potpuno zdravo. Šta sada to znači? Je li tolika količina vode u zemlji, pa je to zbog toga, ili kako vi gledate na to? Kad govorimo o toj gradskoj vegetaciji, o tim stablama koje se nalaze u gradu, vi znate da javno komunalno preduzeće Zelene u Beogradu izlazi s vremena na vreme, pa neke suve grane orezuje. Ako su te grane suve u krošnji, pa onda je i ono što je najvažniji deo tog stabla, to je koren, i ono je negde bolesno. I njemu se nešto loše dešava. Samim tim remeti se stabilnost. Ova količina padavina gde je juče palo, možda količina koja prosječno padne za ceo mesec, negde oko 70 litara po kvadratnom metru, ako sam dobro zapamtio, pravi tu sredinu nekako onako žitkom, rastresitijom pod udarima jakog vetra koji je sigurno bio i preko 100 km na čas, ajde sad to ne znam, vrlo je lako da dođe do izvale jednog takvog stabla koje pritom je na neki način već zdravstveno u lošem stanju. Postoje li drveće koje je recimo otpornije? Jer sad prosto situacija je takva da smo i svedoci toga da su klimatske promjene neminovnosti, ono što se dešava. Postoje li drveće recimo i zelenilo koje je otpornije? To jeste... Znamo što je otpornije na vrućinu. Ali kad je drveće u pitanju, nismo sigurni. Ne, to jeste jedno od osnovnih pitanja i težimo ka tome da nađemo najbolja rešenja, jer obzirom na klimatske promene, menjaju se i procesi u biljkama. Ono što se pokazalo na području grada Beograda, recimo platani, kedrovi, dosta su otporni. To su introdukovane vrste, nisu autohtone, unete su, ali su se pokazale kao otporne lipe, javori, recimo. Dok neke breze, neke topole mogu da budu manje otpornije u tom nekom smislu, obzirom da one imaju površinski korenov sistem koji samim tim stabilnost tog stabla koje može dostići visinu i preko 25 metara, njegovu statiku, ne ankiruju ga tako dobro za zemljište i ono može da bude podložno vetroizvali. A što se tiče vetroloma, snegoloma, kada se lome grane, tu uzroci mogu biti različiti, kažem, osušena grana nije na vreme uklonjena i tako dalje. Moramo da se složimo oko jedne stvari. Nevreme je bilo najavljeno i moramo da pohvalimo gradske komunalne službe. Stvarno su odradile maksimalno dobro i korektno sve što je moglo da se proprati. To jeste i urađeno te noći kad je bilo nevreme. Ova količina vode koju je sada zemlja upila ne može da nestane sigurno iste sekunde. Može li to potencijalno da bude opasno? To može da bude divno za drvenaste vrste. Vidjet ćete, svakako ćete primetiti zelenije lišće u narednom periodu, ali može možda da bude opasno u smislu nekih procesa erozije u određenim područjima koji su u tome skloni na području Beograda. Grada Beograda imamo, recimo, čuveno mesto koje je mapirano još davne 1960. To je duboko tamo kod Male Moštanice. To je klizište, pa je klizište. Svakako da ukoliko ti kolektori, ako ne postoje određene retenzije, odvod vode na adekvatan način u toj količini, može u određenoj meri da utiče da se ti erodibilni procesi malo pospeše. Ali u svakom slučaju svuda gde postoje drvenaste vrste, one će svakako pozitivno uticati na to zemljište jer će svojim korenovim sistemom vezivati to zemljište. Svakako taj višak vode će usvojiti zbog svojih potreba, rasta i razvoja i u tom smislu će smanjiti rizik od preterane količine vlage u zemljište. A šta se inače radi sa drvećem koje bude uništeno? Kako mislite? Pa, desi se oluje, se koristi za ogrev. Kada se sanira, da. Pa, u zavisnosti od toga kakav je taj, kako je to stablo, da li je ono bolesno, da li je prozuklo, suvo i tako dalje, ono se može ponuditi na tržištu ili za ogrev ili možda se iskoristiti za neke druge svrhe, ali svakako da ne može da ima onu maksimalnu upotrebnu vrednost
koja se želi postići i koja se postiže u planski gajenim šumama gde se tačno zna ka čemu se teži i šta je cilj određene šumske sastojine. Dobro, čuli smo vas. Hvala vam što ste bili gost Kronike. Hvala vama. Da, postoji način da se odbranimo od nasrtljivih trgovaca koji nam svoje proizvode nude telefonom. Od kada postoji registar Ne zovi, 19.000 građana su upisalo, a desetak trgovaca je kažnjeno zato što su ih ipak zvali. A da li zakon važi i za situacije koje su sve češće, kada se sa druge strane ne nalazi osoba nego robot i kako to možete da prepoznate? Koliko puta ste umesto sa čovekom razgovarali sa veštačkom inteligencijom? Nije ovo trik pitanje. Građanima telefonom sve češće umesto trgovaca robuju usluge nude roboti. Često građani razgovaraju sa veštačkom inteligencijom, odnosno sa nekim virtuelnim help desk officerom ili osobom koja nije prava osoba, već je veštačka inteligencija, da građani uopšte nisu ni svesni da sa druge strane veze se ne nalazi živo biće. To je svojevrstan problem jer ne bi niko razgovarao na isti način ako sa druge strane ima robota ili pravu osobu. Da je sa druge strane veštačka inteligencija, a ne čovek, može se prepoznati po ograničenom fondu reči, pogrešnim ili odgovorima koji se ponavljaju. Nije toliki problem ako se sve to ne dešava u predugovornoj fazi, jer ako bi se chatbot ili veštačka inteligencija koristili u predugovornoj fazi i oni dali pogrešnu informaciju potrošaču koju on onda upotrebi da bi nešto kupio, onda se ispostavi da je obmanut, prevaren i tako dalje. Dakle, to je mnogo ozbiljniji problem od onoga koji podrazumeva da ja kao potrošač se nakon kupovine obratim trgovcu, pa onda chatbot me faktički zamajava oko toga na koji način, kako, gde da uložim reklamaciju ili mi odbije reklamaciju na neki potpuno pogrešan način. Takođe, ovakvi sistemi otvaraju velike mogućnosti za prevare i izvlačenje podataka od građana. S tim u vezi moramo da imamo sistemske mere koje bi zaštitili populaciju od prevare i prosto zloupotreba njihovih podataka. Potrošači koji ne žele da im trgovci nude svoje proizvode i usluge telefonom mogu da se upišu u registar Ne zovi, koji postoji od početka godine. U Ministarstvu trgovine kažu da se do sada upisalo skoro 19.000 građana, što je smanjilo broj prigovora potrošača. Za početak potrebno je da kontaktirate sa svojim operaterom. Ostavili smo mogućnost da mogu da se upišu online, ali znate, imamo i ljudi koji su navikli u papirnoj formi, pa tako mogu da odu u svoju poslovnicu tamo gde su isklopili ugovor ili neku najbližu poslovnicu svog mobilnog operatora, popune jedan obrazac i mobilni operator prosledi to RATEL-u. Tog trenutka kad je mobilni operator dostavio RATEL-u taj obrazac gde se nalaze određeni podaci, pre svega broj telefona. Rekli smo, nije bitno da li je mobilna telefonija ili fiksna, trgovac više nema pravo da zove tog potrošača. Trgovac je dužan pre nego što vas pozove da proveri da li ste upisani u registar. Propisane kazne su 50.000 za pravna lica, 30.000 za preduzetnike i 8.000 dinara za odgovorna lica, bez obzira na to da li robu nudi robot ili čovek. U Ministarstvu trgovine kažu da je do sada kažnjeno desetak trgovaca. A u poliklinici Kliničkog centra Srbije svakog meseca obavi se 56.000 pregleda. Izabrani lekar ne može da zakaže sve specijalističke preglede. Uput za kardiologa ili neurologa mora da napiše internista i neurolog iz doma zdravlja. A šta kada ih u domu zdravlja nema ili se na slobodan termin čeka nedeljama? Vrućina, pa olujna nevreme, a na prvi ili kontrolni pregled kod specijaliste se mora. Kad, kao u Domu zdravlja Zemun, radi samo jedan internista, pregled se zakazuje u drugoj zdravstvenoj ustanovi. U upravi kažu da će biti više termina kad za 15 dana počne da radi još jedan specijalista interne medicine. Zbog povećanog obima posla interniste, a nedostatka i nedovoljnog broja internista, imamo odličnu saradnju sa KBC-om Zemun,
Zemun, KBC Bežanijsko Kosom, sa Domom zdravlja Novi Beograd, koji su nam ustupili neke termine, Dom zdravlja Surčin, kao i Dom zdravlja Voždovac. Ali eto, nadam se da ćemo u sledećih 15 dana da nekako regulišemo i da pacijenti na tom polju ne budu uskraćeni. Godinama pacijenti žure kod izabranog lekara da im zakaže pregled preko centralnog elektronskog sistema, poznatijeg kao IZIS. U Kliničkom centru Srbije kažu da u ambulantama klinika za vaskularnu, kardio i digestivnu hirurgiju, pulmologiju, endokrinologiju, ortopediju, hematologiju, nefrologiju i alergologiju termina ima, ali se oni objavljuju tek 5. u mesecu, a dodaju se i novi tokom meseca. U poliklinici Kliničkog centra Srbije svakog meseca obavi se čak 56.000 pregleda. Došlo je do jedne dezinformacije koje se nekako proširile i više nismo mogli da zaustavimo tu priču, ali ovo je to prilika da kažem. Termini se ne stavljaju na uvid doktorima opšte medicine od 1. do 5. u mesecu, nego se formiraju do 5. a 5. u mesecu se postaju u stvari vidljivi u sistemu. I tada doktori mogu da zakazuju preglede. Nema nikakvog ograničenja. Dakle, svi dajemo termine 5. u mesecu i posle toga, dok se termini ne popune, oni su dostupni i vidljivi u sistemu. Ipak, izabrani lekar ne može da zakaže sve specijalističke preglede. Uput za kardiologa ili neurologa mora da napiše internista i neurolog iz Doma zdravlja. A šta kad ih u Domu zdravlja nema ili se na slobodan termin čeka nedeljama? U situaciji kada se teško zakazuje pregled, poražavajuće zvuči podatak da mnogi termini propadaju, jer se čak trećina pacijenata ne pojavi na pregledu, a ne otkaže ga. Ono što predstavlja problem jeste što često ima malo tih internista u domovima zdravlja i onda pacijenti moraju dugo da čekaju da bi dospeli do interniste. Tako da verovatno je potrebna određena opet reorganizacija i veći broj lekara internista koji bi radili u domovima zdravlja da bi mogli i veći deo pacijenata da zbrinu na tom primarnom nivou, a one koji zaista moraju da upute ovde. Svaka zdravstvena ustanova mora da obezbedi onoliko termina koliko je propisao RFZO, ali mnoge klinike daju i više. Tako se recimo na klinici za endokrinologiju 5. u mesecu daju termini, a svakog petka za određene doktore dodaju i novi. U subotu i nedelju u Botaničkoj bašti i Evremovac biće održano 18 koncerata na kojima će nastupiti najistaknutiji džez muzičari. Gost Hronike danas je Vasil Hadžimanov. Zdravo, dobrodošao. Bolje te našao. Naravno da ću da te pitam ono što si mi rekao, da te ne pitam, mislim to moram, ali prvo da te pitam, jesi spreman za nastup u nedelju u Botaničkoj bašti? Kako nisam spreman? Ceo život sam spreman. Da, rođen spreman, pa to je... Rođen, da. Pa ne, mislim, ovo je malo drugačije sada, zato što Vlatko i ja nastupamo kao duo, inače smo mi sarađivali mnogo puta. Evo sad smo na Visu svirali sa mojim bendom, pa se on popeo spontano da svira s nama jednu kompoziciju, tako da dosta to traje već godina i sa Teodosijom Spasovim i ja sam gostovao na njegovim albumima i tako dalje. Ali ovo je prvi put zaista ekskluzivno da samo nas dvojice sviramo i da imamo jednog specijalnog gosta, odmah da kažem, Dean Bowman, jedan Amerikanac, sjajan, kog sam ja slušao još dok sam bio u Americi, u Njujorku, fantastičan pevač. On će biti specijalni gost, ali zapravo smo nas dvojica duo. E sad da te pitam ono što si mi rekao, da te ne pitam ni slučajno. Jeste vežbali vas dvojica to ili kako će to izgledati? Pa znaš šta, vežbat ćemo za ovu postavku, ali smo vežbali, to je to, ceo život. Znači, mislim, svirat ćemo njegove kompozicije koje on naravno zna, a znam ih i ja pošto sam svirao sa njim. Svirat ćemo moje kompozicije koje on naravno zna pošto je svirao sa mnom. I svirat ćemo nekoliko tih Dean Bowmanovih numera koje su više u nekom soul blues fazonu. Nema tu mnogo vežbe. Mislim, u kontekstu da kad znaš materijal i kad je, ipak je ovo jazz festival, znači cela poenta je da se desi nešto spontano, da se desi neka improvizacija, da se neka interakcija tu desi koja ne bi inače desi. A koliko je važno da se vi dobro znate, da vi prosto, mislim, vi se i družite.
Je li to bitno? Je li se to vidi na kraju na sceni? Pa mislim, pazi, ja sam ceo život u ovom mom bendu tražio ljude s kojima mogu da sednem i da se družim i da pijem kafu i da se zezam i da... Jel, užasno je to važno. Ti, pogotovo ako si na nekim putovanjima dugačkim, ti na kraju provedeš dva sata, na primjer, na Bini, a ostala 22 sata van Bine sa istim tim ljudima. Tako da ako ti neko ne prija i bilo kog razloga... Podjednako važno, malo te neka ono, porodica, druga porodica. Pa bukvalno, bukvalno. I kad neko izlazi iz benda, to deluje kao da raskidaš na nekom ženskom. Ono, takav je odnos s majkim i ono, baš je čudno. Ovaj. Koliko su te spone na više nivoa povezanost postoji. Nije samo to profesionalizam doći, odsvirati i otići kući. Dobro, osim toga što ćemo tu nedelju gledati u Beogradu, pretpostavljam da ćeš raditi još ovog leta. Nastupat ćeš? Da, pa me, evo, kažem, sad smo bili na Visu, pa sam bio sa Radetom Šerbeđijom gost u Ljubljani. Pa me očekuje u Bitev Summer Stage 14. jula sa Dušanom Jeftovićem i Markom Đorđevićem. Pa sad, evo, ne mogu ni da se setim, imamo naravno i u avgustu nastupe i sve vreme se nešto dešava. Ono što je aktuelno je upravo ovaj album koji se možda vidi u... Sheffield, tako. Yes. Kako pričali smo o tome, damo, pre koliko izašao album? Pa ima sad već... Krajem prošle godine izašao. Jesi zadovoljni? 6-7 mjeseci. Jesam, zapravo su ljudi zadovoljni koji su nas čuli kada pravimo te promocije i koncerte, a i generalno su kritike odlične. Uspeli smo opet da napravimo nešto drugačije u odnosu na prethodnih 7, ali ja sam već zreo za novi, pošto ova postavka je nova i odlična je. Viktor Filipovski, Ratko Dautovski, Rastko Obradović i Miroslav Tovirac su članovi nove postavke i mnogo dobro to se zvuči, drugačije zvuči i inspiriše me da snimamo odmah novi album. Tako da sad, do kraja godine, kako stvari stoje, može se desiti da snimamo još jedan. E pa dobro, tome se radujemo, a moram da ti pitam nešto. Jel se tebi čini da se jazz publika menja? U smislu, podmlađuje da džez postaje popularniji, prisutniji? Ne znam da li je popularniji, to je možda pogrešna reč, pošto džez nikad nije bio popularan, osim kad je se pojavio, kad je bio zapravo popularna muzika, a tad je bio pop music, što bi rekli. A posle toga je jedna grana umetničke muzike koja ima svoju publiku. Ajde onda da kažem da je sve više ljubitelja džeza. Pa, ono što primećujem je da ima sve više i više mladih muzičara i autora, što je dobar pokazatelj da onda se sa njima povlači i neka nova struktura publike, neke mlađe publike, koja je izuzetno neophodna da bi ta muzika živela i da bi se dešavala. I ono što uvek kažem je da pohvalim te mlade ljude koji, bez obzira na uslove koji su nikakvi, za stvaranje i sviranje džez muzike ili bilo koje alternativne kreativne muzike, oni ne odustaju od toga, hrabro idu napred i toliko je velika ta ljubav, isto kao i kad sam ja bio klinac prema toj muzici, da te više ništa ne interesuje drugo. E pa dobro, mi ćemo te gledati i čekamo te. Vidjet ćemo svi pre toga, ali čekamo te s novim albumom. Moram da te pitam za kraj, to te uvek pitam, jel? Gde je Marta, šta radi? Ona će pomutiti slavu svog poznatog oca i ja samo čekam kada će se desiti. Pa neka pomuti, daj Bože, da pomuti, a već je počela ozbiljno da muti. Evo, upravo je diplomirala u Marhemu. Dobro, čestitamo. Hvala i to sa najvišom ocenom. I ona i njen dečko Ljubomir Milanović, koji isto studira u Marhemu opersko pevanje, oboje su rasturili bukvalno. Nataša i ja smo bili na toj diplomi, stvarno je fenomenalna bila. Vasila. I sad ide taj master i onda ćemo da vidimo šta će. Hvala ti što si bio moj gost, zvaću Martu da dođe, mi se vidimo kad ti izdaš novi album. Baš je to govoreno. Hvala ti. Sviđa mi se to.
Iako smo slušajući najave meteorologa za naredne tropske dane i noći potisli sećanja na olujno nevreme, još se na pojedinim mestima saniraju posledice. Sanja, gde danas dežuraju komunalci? Tako, iako je lepo vreme, to ne znači da se ne saniraju posledice nevremena koje smo imali prilike da vidimo u Beogradu. Ovaj semafor iza mene na uglu Poplukine Brankove ulice tokom čitavog dana nije radio. Prema nezvaničnim informacijama došlo do problema u napajanju, ali to je samo jedan u nizu semafora ili delova grada gde se saniraju još uvek posledice nevremena. Gradsko zelenilo samo preko 365 puta intervenisalo od dana kada je bilo nevreme u Beogradu. Još uvek se saniraju neka stabla, još uvek se na nekim mestima, kao što je to bilo u Višnjičkoj ulici ili na Južnom bulevaru, crpi voda, tako da se nadam da toga vremena više neće biti. A tako, u prilog tome idu i prognoze, jer kažu da će biti stabilno i suvo vreme, u nedelju do 35 stepeni, a već u ponedeljak da ćemo imati onu pravu tropsku noć. Tako da nam sad ide ono lepše vreme bez kiše. I to je ono što je dobro. Inače, samo da kažem da ovaj semafor sada radi i da je sve pod kontrolom u ovom delu grada. Slađujem. Hvala ti, Sanja. A za kraj malo da odahnemo. Na primjer, uz kafu u jednom neobičnom beogradskom kafiću. U najmanjoj kafeteriji u gradu kafa se služi uz širok osmeh. Student Pavle Savić ovde je otkrio čime bi u stvari voleo da se bavi, tako da ove godine sa ekonomskih prelazi na studije dizajna. Uživa u pripremi kafe i razgovoru s ljudima. Ne možeš da sve isplaniraš, tako da je dobra stvar krenuti uopšte od bilo čega, kao čak i da je nešto najmanje na svijetu kao ovo. I onda u hodu da se neko razvijaš i rasteš i onda ako Bog da nešto veće i ozbiljnije. Dok priprema kafu, Pavle se oslanja na iskustvo stečeno u kafićima, tutoriale sa YouTube-a, a pomogao mu je i drug koji se bavi istim poslom. Kroz mirise brze hrane i smoga u centru grada probija se i aroma kafe koja vodi do zelenog šaltera, gde se u nekoliko kvadratnih metara pripremaju različite vrste kafa i poneki autorski specijalitet, kao što je kafa posle mamurluka. U početku, iskreno da budem, nije bilo uopšte posla, tako da sam imao dosta vremena da vežbam. Neko smo, krenuli smo, nisam razmišljao toliko, više je bila sila da otvorim i nisam razmišljao toliko o samom otvaranju, nego više bilo, otvorit ću i ta će biti super kao ljudi će dolaze. Međutim, nije tako, tako da sam imao dosta vremena da vežbam, dok sam ono čekao da dođu ljudi. Mislim, sad je dosta bolje, ima još dosta mesta za napredovanje, ali gledano na taj period pre 9 meseci stvarno je dosta bolje, ali kao bacili smo dosta nove stvari i ima još dosta nove stvari da se ubaci, tako da to što nije bolje, bit će verovatno bolje kad se sve to odradi. Više gledam odziv ljudi i onda na osnovu toga da ja reagujem. Poslu mu pomaže otac koji u jutarnjim satima otvara kafeteriju i sestra koja povremeno priskoči u pomoć. Pavle je najmlađi od četvoro braća i sestara i prvi preduzetnik. Veruje da će uspeti da uskladi studije i posao i ispuni obećanje dato porodici da će na zid, pored zaštitnog znaka lokala, okačiti i diplomu fakulteta. E dobro, sutra će biti lepo vreme, pa možete popijete kafu. Mi smo došli do kraja današnje Beogradske hronike. Vi ostanite uz RTS, Ana je sa vama sutra. Ja vas pozdravim i vidimo se u ponedeljak. Doviđenja.